Dobar dan, poštovani gledalci. Vreme je za vikend izdanje vaše omiljene emisije o poznatima WhatsApp. A u današnjem izdanju vodimo vas na promociju novog albuma repera Nućija. Ali ni to nije sve, zato što smo zavirili na set nove Pinkove serije Ljubav u tišini. A što smo mi onda se ovde okupili? Mogu da kažem da sam dok sam spremao ovaj album čak spremio i nekih 3-4-5 pesama za neki možda sledeći. Da vam kažem, znači ovo je album godine. Brutalan mi je album, top! I imam utisak da će ova serija zaličiti na neke serije kakve smo već imali prilike da gledamo. Bože što si luda, Sonja. A kad igrate neku dramsku ulogu, ona kaže kako si talentovana. Igor Panić, poznatiji kao Nući, predstavio je svoj debitantski album pod nazivom Zamena za bol. On se pojavio u elegantnoj kombinaciji, a jedan detalj posebno je privukao pažnju. Naravno, ni veliki broj kolega nije izostao kako bi podržao svog kolegu. A mi vam donosimo atmosferu sa lica mesta. Ima duge noge te visoko po gradu hoda, a štikle Saint Laurent je njego do plafona. Sa dve drugarice, ona tempirana bomba, ona ori Gigi, druge šanirana roba. Plave okice, talasi Adranskog mora, a njene torbice uvek Luija Nemona. Kako da slušaš Nućev album? Pa kad ga nije ni izbacio? Jesi, izbacio da je kasniš. Danas su dva. Zar sad ne izbacuje, boj? A što smo mi onda se ovde okupili? Da ga podržiš. Da što? Da vidiš nas. Da ga držim. Pa nisam poslušao, nisam ni znao. Ja sam bio na nekim sastancima i to. Sad sam stigao i sad ću poslušati večeras. Će ići ono pesma za pesmu kako dolikuje, boj, na svakoj promotion. Tako da večeras ću poslušati sve onako detaljno. Šta kažeš? A koja je to zamena za bol? Za ga? Zamena za bol. Zamena za bol. Zamena za bol. Zamena za bol. Pa, novac. Mislim da je novac zamena za bol svako. Toliko skromnosti. Da, ali ga nemam i ne jurim ga, ja volim bol, bajo. Bol ne boli, bol se voli. Mjau. Evo, Nući je danas objavio svoj album Provenac. Kako su neka tvoja sećanja na to kada si ti objavila? Kada sam objavila album Provenac? Pa potpuno je drugačije, Nući je stvarno pretalentovan i vidi se da je sad stvarno onako level upovao se, potpuno je izašao iz neke zone komfora i nikad nije bolje izgledao i zvučao. I stvarno sam presrećena i ponosna na njega jer je prevazišao sebe. A kad se sebe setim, pa ne znam, nekako sam ja to uradila danas za sutra. Ja sam bukvalno zvala utorak i rekla u četvrtak da izlazi album i oni su iz IDJ-a koji uvek su kao fazona, da li si normalna, je li moguće. Nisam osetila neku ovaciju i ne znam kakvu promenu, ono, jednostavno izbacila sam za stvarno onu publiku koja me prati još od Zvezda Granda, koja je stvarno ono, verno tu uz mene, tako da Nući je to malo drugačije i pametnije uradio, to hoću da kažem. Nući album naziv je Zamena za bol. Koja je tvoja zamena za bol? Pa, dosadna sam, ali moji psi. To ono, kad mi je nešto najgore, ja dođem kući i zagrlim ih ili izađem s njima napolje, tu punim baterije. To je moja najiskrenija i bezuslovna ljubav. Prvenac koji se meni desio ove godine, tako da znam kakvo ushićenje ima i sigurno kakvo je tremu imao dok je radio ceo ovaj projekat, tako da drago mi je da sam ja bio na neki način deo ovog projekta, radio sam tri pesme na njegovom albumu, tako da eto, jako sam srećan za njega i mislim da će ovaj event večera samo da mu malo olakša tu tegovu u stomaku. Nije bilo puno saveta, on zna šta radi, on je superstar, nema šta ja njemu da dodajem. Ko je tvoja zamena za bol? Nući kaže alkohola, a tvoja? Pa ne znam, ja nemam neku zamenu za bol, nisam ja bolu puno, iskreno. Ako nešto osjećam, odem u studiju i to izbacim iz sebe. Mi svi kući obožavamo Nućija. Ali ja najviše, čini mi se. Ko je tvoja zamena za ovo? Nisam razmišljala, ne znam. Sve ono što on u pesmi kaže, mi svi imamo tako te neke slatkiši. Svoju njegovu pesmu najviše volite da ljuskate? E, on mi ima tako neki vibe ovde, me, čuješ sad ovaj bas? Znači kako? Ček, znači kao. Znači da. Znači ne, znači meni je, ovo je, da vam samo nešto da vam kažem, znači ovo je album godine. E se slažete sa mnom? Znači ja sam... Kako bi ti to zaigrala za ovo? Ovako.
Znači, ovo je album godine definitivno. Ovo je, da kažemo, obeležit će ovu godinu, ovu sledeću 2025. Pošto sam išla kao solo izvođač, išla sam u grupi, u trojicu, i evo sad jedan duet, mislim da bi to bilo za kraj, eto, moje eurovizijske karijere. Može jedan duet Dimnuć i ja da odemo da ovaj, pobedimo na Euroviziji. Ema, donela si specifičnu popunuću, dakle, inspiracija. Pa ne znam, videla sam na Music Weeku da je nosio flašice sa sobom i onda sam bila u fazonu mora, nuće beba, nuće beba ljudi. Tako da buket sa flašicama mislim da je pun pogodak. A koja je tvoja zamena za bol? Almo, moj pas. Evo sad slušam, brutalan mi album, top, želimo svu sreću sa tim, stvarno. Meni to nekako bio najlogičniji naziv albuma od svih pesama koje imam, jer je kao zamenu za bol imamo svi u svim oblicima, sad nekome je to neka zdrava varijanta, uglavnom je neka kao nezdrava, ali svi smo se sa tim nekada u životu susreli i prosto nisam i na tako neku tabu temu možda hteo kao da ćutim, hteo sam kao da izgovorim, jer je svi jako često konzumiramo neku zamenu za bol. Album, ja sam dugo godina unazad dobio pitanja kao kad će prvi album, kad će prvi album. Ja nisam želeo da ga radim dok ne osetim da sam, što se tiče kreative, što se tiče produkcije, što se tiče na kraju krajeva i financija, dovoljno kao zreo i stabilan da to mogu da iznesem na način na koji želim. Sad je bio moment posle 4 godine da se desi taj prvi studijski album, desio se. I jako mi se sviđa koncept rada na tako nekom formatu kao što je album ili kao što su trilogije, EP-evi ili šta god tome slično. Tako da sigurno nije poslednji, bit će ih još. Mogu da kažem da sam dok sam spremao ovaj album, čak spremio i nekih 3-4-5 pesama za neki možda sledeći. Ali ajde, o tom potom sad pričamo o ovome, tako da se u svemu onako razvilo mi je kreativu, uopšte se nisam iscrpeo, čak sam dobio neku novu inspiraciju i onako sam nekako, osjećam se restartovano što se tiče stvaralaštva. Poštovani gledaoci, prelazimo na deo kada ćemo pogledati o kome se to najviše pisalo na portalima i što su to poznati objavili na svojim društvenim mrežama. Šta glumiš ti, cak, cak, rake, tak, tak, ni rodila se, nisi kad sam skidao mrak. Pevačica Zorana Mićanović čestitala je MC Stojanu i Sandri na novom duetu uz reči Bravo, mili moji. Rake, tak, tak, ni rodila se, nisi kad sam skidao mrak. Jovana Jeremić proslavila je svoj 34. rođendan, a ovim povodom organizovala je gala žurku u restoranu. Pogledajte kako je izgledala. Od kada je u septembru proslavljen početak snimanja serije Ljubav u tišini, gledaoci su sa nestrpljenjem očekivali kada će biti poznat datum emitovanja. A sada sa ponosom možemo da vam najavimo da je čekanju došao kraj. I da od 18. novembra na kanalu televizije Pink imat ćete prilike da gledate prvu romsko-srpsku seriju koja donosi uzbudljivu priču o ljubavi kada se susretnu dva potpuno različita sveta. Dobar dan, Vane. Evo, kao što ste vi rekli, mi smo trenutno sada u vašoj dnevnoj sobi na snimanju serije. Kako teku pripreme, kako teku snimanje? Tako je, pa ušli smo u jedan jako ozbiljan proces i mislim da će taj krajnji proizvod biti zaista fenomenalan. Naravno, nije lako, radi se jako ozbiljno i posvećeno. I bili ste u pravu da ovaj prostor dnevne sobe porodice Bošković. To će gledalci imati priliku uskoro da vide, pošto kao što sam dobio informaciju, emitovanje treba da krene za nekih mesec dana. Tako da, eto, baš se radujem da sa publikom podelimo sve ove divne momente koje smo zabeležili u ovom prostoru i u nekim lepim prostorima u eksterijeru. Ali imam utisak da će ova serija zaličiti na neke serije kakve smo već imali prilike da gledamo na televizijama našim, recimo neke južnoameričke ili španske ili možda neke turske. To su vrlo ozbiljne produkcije bile i ljudi su se vezivali za takve projekte, tako da
posebno interesovanje možda izazove upravo ta dimenzija života Roma i jedna nova vizura života Roma, jer su to prosto ljudi koji su naši, koji sa nama žive. Sa njima delimo životni prostor i meni je zaista prelepo iskustvo bilo i saradnje sa svim tim ljudima. Ono što bih ja rekla, meni je to fascinantno, to je ljubav jedne Romkinje i jednog momka koji je oženjen i dobije dete i tako dalje. Prosto to je ljubav na prvi pogled, to je hemija neka svemirska i tako dalje. Tako da, meni je to potresna priča. Pogotovo, mislim, ja sad ne bih odavala detalje i tako dalje, šta će se desiti sa tom Verom u kojoj je zaljubljen Vladimir. Tako da, šta će s njom biti, da li će se udati ponovo, da li će zatrudneti, šta će biti posle sa tim detetom i tako dalje. Ali jedna divna priča koju je napisala Jelena Miljuš, koja je baš onako za ponos. I obično igram komedije. Znate, ja dobro vladam sa tim i to je i meni drago. I ja volim da se smijem i meni volim da mi je lepo na sceni i tako dalje, pogotovo u kadrovima. Ali ovde ima trenutaka kad ima tih dramskih elemenata. I ono kao, znate, ja stalno govorim, to sam govorila ono, sad sam u penziji dok sam bila zaposlena u Narodnom pozorištu, sad sam samo penzioner. Ono kad pozovete doktora da vas gleda, on kaže kad igrate komediju, Bože što si luda Sonja, a kad igrate neku dramsku ulogu, ona kaže kako si talentovana. Znate, tu postoji ogromna razlika u doživljaju publike i tako dalje. Ne govorimo o doktoru, govorimo o svakom. Tako da mi se to sviđa. Eto, i ono, baš sam srećna i divna ekipa i tu je Sretan Jovanović kao reditelj. Serija je zaista onako specifična, imamo tu te elemente romskog, znakovnog jezika, generalno dosta se razlikuje od onako, da kažemo, svakidašnjih serija koje se danas snimaju. Pa mi to pokušavamo da uradimo prosto tim nekim neformalnim kadrovima, kako ja to zovem, po znacima navoda, informativnim neki put i svašta nešto pokušavamo da primenimo što nije standardno, da napravimo neku priču koja je vrlo emotivna. Videli ste i sami malo pre koliko imamo emotivnih scena. Nekako sami po sebi to sa Romima tako funkcioniše jednostavno. To je taj njihov gen koji oni imaju u sebi. I ja mislim da smo mi dobili tu vrstu energije koju smo tražili u samom kadru i moramo opet da istaknem ovde fotografiju koja je potpuno neobična i specifična. Čak mogu da kažem da ljudi koji rade kao direktori fotografije, mi ih više, su se svi složili oko jednog da imamo jednu od boljih fotografija trenutno na srpskom tržištu. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje emisije WhatsApp. Nadam se da ste uživali u pričama koje smo pažljivo izdvojili samo za vas. A mi vas očekujemo i sutra kada sledi naš nedeljni Best of. Vi naravno ostanite uz program naše televizije, slušajte Red Radio i čitajte Red Portal. Doviđenja!